te iskoristiti ovo lepo vreme da posetite filmski festival Palić, festival evropskog filma. Ipak je i ove godine uspeo da prikaže selekciju najboljih evropskih filmova uprkos pandemiji koja nas je sve zadesila. Tako je, upravo tim povodom selimo se na sever gde naš Boris Šuman. Borise, u kojoj meri je festival morao da istrpi organizacione promene kako bi eto ipak ispunio svoju misiju? Filmovi se snimaju zbog publike i svaka druga varijanta održavanja festivala evropskog filma Palić naprosto nije dolazila u obzir, a otkazivanje festivala pogotovo. Zbog toga su organizatori tražili mogućnost, tražili, odlagali i našli. Ipak mogućnost da se festival održi, da se održi sa publikom uz socijalno distanciranje i druge preventivne mere koje su vezane za, neću reći epidemiju, već naš način života u poslednjih 6 meseci. Pa šta je ono što je festival ove godine doneo publici koja će doći ne samo na Palić nego i u Suboticu gde će biti upriličene projekcije? O tome razgovaramo sa direktorom festivala gospodinom Radoslavom Zelenovićem. Gospodine Zelenoviću, šta je to evropska kinematografija ponudila u poslednjih 365 dana? Šta ne treba propustiti iz repertoara ovogodišnjeg festivala? Samo za sekund vratim na ono što ste na početku rekli, govoreći o festivalu. Dakle, filmovi se prave za bioskopsku dvoranu, za veliko platno i za publiku. Vi čujete žamor oko sebe, čujete reakciju publike i zbog toga ni u jednom trenutku nije bila varijanta da festival bude prikazivan recimo online, na online sistemu, zato što lično smatram, a to priliči mojim godinama i mom konzervatizmu, da je to samo informacija. Ako hoćeš da vidiš film kako stvarno izgleda, onda treba uradiš neke od ove stvari. Zato smo mi festival zakazali normalno 17. jula, pa smo odložili za 5. avgust, pa smo sad došli na 12. I ono što je osobenost ovog festivala, to je da smo u stvari mi radili 3 festivala. Svaki put kad radiš festival, odložiš, ti ideš ponovo kod distributera, tražiš termine, tražiš filmove. Da smo festival uspeli da održimo i održavamo ga u punom kapacitetu, a to znači 70 igranih filmova tokom festivala, 63 dokumentarna filma. I vi kad vidite ovako dnevni program, pa počinje u 12.30, ali od 15 sati na pola sata počinje prikazivanje filma i to traje do ponoći i iza ponoći. To je prva stvar koju smo uspeli da uradimo, na koju sam jako ponosan, to je da napravimo za sve to potpuni presek onoga što je evropska kinematografija u ovom trenutku u svetu. Situacija je za nas nešto povoljnija, mi smo 3. festival koji se održava kao festival u bioskopskoj dvorani, da smo imali prilično dobru mogućnost da biramo, da se ne jurimo sa drugim festivalima, jer kao što znate, mnogi svetski veliki festivali su prešli na online prikazivanje. I najteži deo, apsolutno, nisu ni filmovi, ni nabavka, već ona da iz ove čitave priče, ove najbolje namere, izađemo potpuno čisti u smislu da znamo šta se dešava oko nas, ne oko nas u čitavom svetu, znamo da su posledice katastrofalne. Uradili smo sve od ulaska i dezinfekcije stopala i nogu do merenja temperature, do toga ako nemaš masku, dobiješ masku na festivalu i tako dalje. Od 250 mesta u dvorani Eurocinema samo 90 karata se prodaje. Naravno da ima i kolateralna šteta i verovatno najveća činjenica je da mi nismo na letnjoj pozornici. Letnja pozornica je uz ovu veliku terasu jedna od najprepoznatljivijih delova našeg festivala. Ali smo shvatili, ako samo jedan dan, a sredina i druga polovina septembra, bude kiša i ne budemo mogli da održimo festival na letnjoj pozornici koji recimo može 400 i 500 ljudi bezbedno da primi, mi rušimo čitav festival. Jer mi nemamo nigde taj kapacitet za toliko ljudi. Kad vi pomerite ritam festivalu, onda sve ide do vraga. Tako da smo uspeli da napravimo sve to, odrekli smo se toga, odrekli smo se gostiju,
jer niko neće da dođe da mu sred festivala sazna da kada se bude vratio u svoju zemlju ostaću u karantinu 14 do ne znam koliko već dana, ali je lepo počelo. Imali smo jednu božanstvenu izjavu Ildi Kenjedi, druge dobitnice, odnosno dobitnice nagrade Aleksandra Lifka. Došla je Mira Karanović da primi svoju nagradu. Mira Banjac je tu kao zaštitno lice našeg festivala. Ceca Bojković je sinoć došla da otvori svoju izložbu. Ima za novinare, ima dosta materijala uz naravno gledanje filmova. Kada neko bude pravio istoriju ovog festivala, ovo će biti jedna od prekretnica festivala, jer smo pokazali da i u najgorim i najtežim uslovima možemo da napravimo festival. I što se broja filmova tiče, što se broja sala i tih drugih stvari tiče, to je tu. Nedostaje ono što smo ovde navikli, a tokom festivala imamo 20 do 25 hiljada gledalaca, ali vremena su takva. Nadam se da je ovo poslednji festival koji ćemo raditi u ovakvim uslovima. I nadam se da ćemo se još mnogo puta videti ovde na Paliću u narednim godinama. Hvala na izdvojenom vremenu, gospodine Zelenoviću. Hvala vam. Za kraj ovog uključenja i za kraj današnjeg druženja parafrizirat ću Winstona Churchilla. Ako ćemo kulturi oduzimati festivale, zašto onda ratujemo protiv korone? Studio. Hvala, Borise, na to nećemo ništa dodati. Hvala na svim informacijama za sva uključenja ovoga jutra.